Elektroprivreda Srbije je zapravo prijatelj naše kulture. Darodavac i neko ko odlično razume potrebe kulture i ne smatra da se bez kulture može. Ljudi koji rade u Elektroprivredi Srbije imaju i sami kulturnu potrebu i razumeju da pomažući jednu kulturnu instituciju ili jedan kulturni projekat zapravo pomažu kulturni napredak ove zemlje. Postoji neko uzajamno poverenje između kulture, kulturnih ustanova, nas koji smo u kulturnim poslovima i Elektroprivrede Srbije i mi smo zato veoma zahvalni.